i to. I tako da ona spakovala, ta Mira iz Šapca, ona je 98. 9. godište. Znači, mala je ko bomba. I lepo izgodna riba. Čudim da ona bila sa njim. Sad ne znam iz kog razloga, da li zbog para, da li zbog TikToka, da li zbog popularnosti. Kao što se meni dešava. Kroz ovaj Možda zbog TikTok. izgleda njegovog. Pa dobro, da ti kažem, nije bizarno, ni ružno dečko, ni sve. Jeste malo se zapustio što se tiče u taj lokal, to je nekad bila prodavnica, ja se sećam, ja mu znam i Čale Tekevu. Oni su tu držali tu prodavnicu i to davno, davno, međutim on je tamo, ima sina i ženu, gledao sam skoro neki snimak rođendan, tako da on je njima tamo dao sve, on sebi se odelio u taj lokal, tu živi, tu spava, tu jede, tu sere, tu piša, da izvinu ljudi na izraz, tako da on, tu je njegova ceo život, znači on ti visi 22 sata na TikToku. 2 sata samo spava. Okej, on to voli, ima jaki gifteri, ima sve, koliko sam puta igrao s njim, izgubim, pobedim, nebitno. Da ti kažem, jeste dobar domaćin, dobar dečko, kad hoće da bude normalan, može, kad neće, takav je, za mene je okej, ispravan dečko, prozivo i mene, nikad ja ne bi udario ruku, mislim da dignem ruku na njega, ne daj Bože, znači, ili Kristijan, jeste danas mnogo i veđo i psovo, znam da je ljut zbog Mire, ona je spakovala stvari, stavila je kofer u kola. Ja, pazi, ti ovo, ja Miru odvezem od Bize, od njegove, ne znam, to mesto, to je u Kruševcu, ali ta neka periferija, mislim, kao neko selo ili nešto, taj deo gde je on. I ja nju odvezem na autobusku stanicu u Kruševcu. Međutim, ona kaže, ne, pošto ideš ti za Beograd, ajmo ja i ti za Beograd. Okej. Stižemo mi u Beograd, pazi sad ovo, stigli mi u Beograd, opet kupim ja kartu, 1000 i nešto dinara za Beograd Šabac, pazi ovo. Ona kaže, tenk idem kod tebe u Zemun. Ja kažem, čekaj bre, kako ćeš ti majke ti kod mene u Zemun, ima druga riba kod mene. Ja, brate, zovem tu devojka, kaže, ništa, ej, keva mi stigla iz Kanade, mora da ideš. Ona devojka spakula ide za Niš. Da bi ovus iz Beograda na stanici doveo blizinu, brate, strašno, znaš kakva znači mala, brate. strašno. Majke mi, dece mi, moja kotela že, Moraj brate. ti, brate. Slušaj ovo. I ja kupim, opet kupim kartu. Opet da bi spao korektan prema tom bizi, kakav god da je, ja pustim na Viber kameru, zovem ga na video poziv, ja kažem, slušaj, ova tvoja, brate, evo ti karta, pokazujem kartu autobusku za Beograd Šabac, evo ti poziv. Njih dvoje se svađaju, psuju jedan drugog, drži, ne daje, bla, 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 ti ovo, ja ovo, čekajte, bre, ljudi, alo, bre, gde ste krenuli? Ja kažem, čovek, ovi taksisti se skupili, gledaju, tamo će neko zove Murića, kaže, ja sam je tuko. Razumeš? Izvini samo na čemu se te posetim što se tiče TikToka i te fore to. Da. Znam da te on nešto prozivao za ruku i to, a znam da si jači od njega, brate, i to, Pa razumeš, dobro, pa da ga slušaj, evo nosiš da zubi kažem, i mi to. smo sad... Samo se nadoveže, brate. Da, bio je Boba Tyson, inače K1, ovaj što sam boksao s njim, sa Bobu Tysona iz Vedra, boksao sam s njim 3 runde, izbio mi 2 zuba, to svi znate, gledali ste, ima po YouTubeu i tako to i po TikToku. Aladin mu oborio desnu ruku, Aladin i meni oborio desnu ruku, levu ruku sam jedva mu oborio. Eto. To, dečko je mnogo jak, mislim, nema šta, moje, ja sam ga očuvao i vuko sam ga sa mnom u to vreme kad je bio mali, držao sam ga za ruku, vodao sam ga svugde, inače, jesam bio sa njegovom majku pre, ima 30 Tako, godina, ili tako, tako, od prilike, 27-30 godine, inače je jaka pevačica Jovanović Snežana, koju znate, imam i sina sa njom, tako da, eto, sad je, vidiš koliki je dečko sad jak, opasan i tako to. Pa dobro, ti si kao očuh u stvari, onda Pa, dođeš ovaj... u to vreme sam bio, da, ja Da. sam posle otišao preko, mislim, nisam preko otišao, bio sam tu 90-ih, došao sam tu preko nekih ljudi i to, ono što sam pričao za Arkana i sa Legijom i tako to. Uvatio sam se sa to društvo, ja sam krenuo malo s nekim drugim putem, posle sam, posle 99. 26. 12. sam otišao preko Budimpešte i nisam dolazio 17 godina u Srbiju. I, ali, fuko sam ga sa mnom, eto, neka kaže. Znao s kim sam se sve tuko, Bilo je bilo žestoko, dosta. baš. Imao je dosta tuča. Oni dva brata Beljinci su bili Da, zajebani u ono vreme. Ono vreme. Koliko kroz magu mogu da pamtim, bilo je Znaš, on je krv, bio... ali u većinom Da. slučaja on je dobio svaku tuču. Tako da, mislim, dobio sam ja udarce normalno. Pazi, ne može da bude tuča da te neko mazi. Nisi došao na keks, brate, i kolač. Znači, dobio sam ja udarci. I to. A kao što sam imao u slučaju sa Kristinom, ja Kristinu kažem, promeri se ovamo, ja upadam u masu.
dobijem, pojedem ja i pesnice i to, meni cijela butina bila modra. Ali, dobio i on i to kako, znaš. Mada sam ja sad u godinama, 51, sad će 52 godine, imam dve čerkice, imam lokal, smirujem se polako, znači ne tražim probleme. Zato kažem, hejteri, ljudi, nemojte da prozivate, zovite na piće da odemo se družimo, kao sad, evo što sam popio čašu rakiju, to, a na to pusti to mafijanje i to. Mafijajte vi, a mene zaobiđite ljudi, znači nemoj, a kogod bude krenuo na mene, neće biti dobro. Je li to ono kao ja ne počinjem konflikte, ali ih završavam, je li to? Pa tako, u tom smislu, da, da. Jer pazi, svako će za sebe da zaštiti sebe i svoju kuću i porodicu i svoje ognjište, znači to se zna. Znači, ne možeš ti da meni pet ljudi dolaze bre ispred kapije, bre, mi sedimo, pijemo, slavim rođendan drugu, došao iz Pančeva, dečko koji slavi rođendan kod mene, u stvari on u Beču žive, ali je Pančevac. I došli tu, bio mi Boba Tyson, bili mi Milan Marčeta i tako, to sve koji nebitno da pričam za koga radi. Ne, ljudi, nemoj da mi šaljete nikakve mečeve sad, zamolio bih vas lepo. I tako to. I vidimo mi na kameru, ja sam imao dvojicu koji su 24 sata, po 12 sati obezbeđenja, telohranitelj, evo ga, koji sad sedi u autu, koji je nas dovezao. I znači uvek vodim dva bodyguarda uz mene, što kaže, ima se, može se, tako, eto, on zna, on je dečko sad tu uz mene, isto, koji može da bije 10 ladno čoveka. Znači ga ti učio? Pa nisam. Ili je se mok? On je trenirao... Ili si se učio u Čeliči, u zatvoru? Pa malo tamo, malo vamo, nisam ga učio, ali... Čuo sam i gledao sam i tako to i mislim, slušaj, na mlađima sve tu staje, normalna stvar, ne mogu ja sada se sad forsira svim. Pazi, opet je dobro što smo barali ruke, vidi, eto, reci, mislim, koliko sam jak za svoje godine i to. Ali pazi, to je, ja sam 20 godine i nešto stariji od njega. Znači, normalno da dečko mora bude jak i treba da bude jači od mene. To je bilo samota da nije jači od mene, ja da budem u 51 godinu jači od njega. Ali opet, čika tenk se ne da. Znači, kažem, nemojte da napadate da ne treba. Znači, prvo raspitajte se ko je ko, šta je šta, pre nego što udarate. Nije to da ja pretim, jer imam dosta ljudi koji su, mnogo imam hejtere, ali mnogi su ljudi uz mene i pošto me vole zbog što sam ispravan i tačan. Jer da nisam bio, ja bi još u ono vreme, brate, završio. Vidimo se učitelje, bre, i čao, bre. Razumeš, i nema tu šta. Znači, lako je biti, kao što sam imao na incident kad je bilo, ono, kad sam gostao prvi put ili drugi put, ne znam se oko tebe, kad je bila ona iz Beča sa mnom. Imali sam, devojka sedi, došla iz Austrije, sedi tu, ona, Sanja Isanović, kako se zove, ona isto bila u reality, vodio sam je tamo. I mi sedimo lepo, ja otišao da promenim neki 100 evra da bi platio tamo piće, klopu, i još sam vodio ono kroz, kućence, Kristijanova. I ona sad dobila, kaže, dobila male čuvavice, 3 komada. Jer ona bila celo leto kod mene, znaš. I posle čitam komentari kao ti si kao vodiš kjera, ti si potrčko Kristinom, ok, a ja njemu šef obezbeđenja, znam da je Zenga bio pre mene šef obezbeđenja, Sale, pucač, 10 godina je bio uz njega Sale, poznati pucač i tako to i tako drugi nebitno. Razumiješ? Ajde, nema veze, da li sam ja potrčko ili nebitno, ja sam uz Kristina. Gde ste vi? Posjedujem jednu kuću u Zemunu, drugu kuću u Zrenjanin, 2-3 lokala, vozim Audi Quattro A6, mečka 3500 kubika, crna stakla, evo sad je tu, imam vozača i 2-3 lokala. Pa gde ste vi, bre? Koji ste vi, kurac? Da izvinu vi ljudi. Znači šta vi, šta? Znači kad budete postigli to, dobru ribu mladu, znate s kim sam sve bio, znači od Grandovke do Reality do sve ovo, znači, kad vi sve budete to, kao Dragan Tenko u 51 godinu, e onda možda se javiti, idemo te pare, naravno, u džepu. A ne, svi nešto kao pred te, ja, ovo, ono, a nema 50 evra u džepu. Znači, pusti me, druže, sa te gluposti i više. I to ti kažem, ja jesam, priznajem, ovaj TikTok mi je mnogo uzao vremena, kako da kažem, TikTok mi je mnogo uzao vremena, u zadnje vreme slabo se i krećem, više sam kući, tako da, mnogo provodi vremena na TikToku, jeste velika zaraka. Ali bilo na ulici ovo što kažeš da te proziva ovako i onda na ulici da kaže ja sam taj što sam te prozivao? Ne, bre, ba de, druže, pa ja mu kažem ovako, uključi kameru da se vidimo kao sad, uključi kameru, a ne da stavljaš ti neku sliku tamo, žabu, krokodila neku ili akvarijum tamo, neke ribe plivaju i ti kao nešto pretiš. Stavi bre da vidim tvoju sliku, da vidim tu njušku, da ti ja preokrenem tu njušku. To stavlja, nemoj ti stavljaš neko krokodila tamo i pišeš ti
jebaću ti mater, sad ću ti, izađi napolje, dižem ti kola u vazduh. Čekaj, bro, alo, druže, ja izađem napolje, dođi ispred Meka na Voždovcu, tamo, na autokomandi, ono. Ja dođem tamo, ne, bre, ne može duš. Ja, ba kaki, ne, ja to... Jeste, to je istina. Ja kao, pa ne, došao si sa njih 10. Više puta sam... Brate, bio, i da sam došao sa 10. Bio sam kao svedok više ja puta. Ja sam išao u Sarajevo. I on to izlazio i... O, brate, i, evo ga neka sam je išao. Sam. Ja sam koliko puta pozvao i teo da krenem i to. Evo, kad je bilo ono sa, ne znam, s kim, što mi psovo i dete i majko i svima. Da i to slušaj, da cimaš porodicu. Mi možda se psujemo, ja razumijem taj TikTok i tako spreman, to. On to zna, malo sam ja zaostao, što kaže, ja sam još u taj kodeks i ti 90-ih, okej, okay, jebi ga, razumijem. A gledaj sad, ali psovati nekom decu, kad su se posle mnogo ljudi uključili i onda ta osoba, nebitno koja, znamo ko je, nebitno, sve su dobili ime i prezime, adresu i sve, vidjet ćemo se s njim. On je psovao i te ljude, znači psuje i giftere i ljude i to koji su mene podržavali. Tu se diglo i Pančevo i braće Jerković i to, znaš iz koga spominje, iz Jerković i tako to. Zemun, da ti ne pričam, Aladin prvi kaže evo spremamo dvoje, troje kola dolazi, krećemo, ne kaže nemoj da krećete, za tu znači, jednu budalu, da li je tranđa ili ne znam šta je. Meni je bilo krivo to porodica i deca, znaš, to znači, koji druže, puta, znači ja sam spreman. Znači, na, šalim, a šta, jel tebi isto se dešava to? Ne, ne. I nemam taj problem, aha. Ne znam zbog čega i kako nemam taj problem. Pa nije, znaš šta. Da bi, kad bih imao, ja bih to rešio sigurno baš ono, brutalno. Naprimjer, kad si bio u zatvoru, ko je brinuo o tvojima? O porodici? Pa da. Pa vidi ovako, druže, ja imam ženu. To je nezgodno, ti si ja sad, na primjer, u zatvoru. Ja sam čovjek oženjen, što se kaže domaćin čovjek. Imam ženu i pet sina, ono, tako da ja svoju porodicu, hvala brate, živio ti tvoja porodica, ja svoju porodicu uvijek obezbedim unapred. E, to, znaš zašto? Ja, ti odeš u zatvor i sad neko kaže, e, sad je on slab, sad ćemo mi njega tamo u zatvoru, ne znam, da reketiram ne, ili šta. Ne može, ne, ne može, ja sam ti ono lik koji, možda sam ovako okej, okay, tako izgledam, ali ja sam ti ono, idem na sve ništa, na porodicu što se tiče, do sad mi niko ne dirao porodicu, ali koji bi to krenuli pokušao, to bi bilo znači ono, na smrt, to je to. Što se tiče zatvora, imao sam dosta problema, morao sam da rešim samo, ne, to je bio samo jedan način, morao si samo da se biješ, nikako drugačije, ali baš ono da se biješ, to nema ono kao jedan udarac, dva, tri, pet, to je zatvor. Ali bilo više na tebe ili jedan na jedan? Pa imao sam slučaj dva lika kad su krenuli na mene, onda sam ja tu morao da regulišem šta mi padne ono pod ruku, morao sam da uzimam. Ali tu zatvor nemaš ti svašta, razumeš? To je zatvor. A čuvari? Ha, čuvar da dođe ti možda budeš mrtav, druže, tri puta. Kakav čuvar, razumeš? Oni on tamo, nekad neće li da on dođe. Tamo ladi jaja, brate, gleda serevi, to je, razumeš, si ti šibaš tamo. Ili gledaju kako se bio, pa kad jedan on dođe padne, kad ti padneš u nesvest, kad pa, si mrtav, onda kako šta bilo, on se pravi lude kao on, pravi se dečko lud, kao nemam pojma, kao ovaj ga tu, kao ono, kao pravi svi. Znači, u zatvor ti je jedna vrsta, znaš, mora da imaš i poštovanje, a mora da si i mudo, s druge Ješ. Strane. Drugo je vreme mora bilo, da znaš da. Šta robijašima. Dobra, a je li bilo da si imao sa stražom problem u zatvoru? Pa imao sam jedan problem gde sam ja tu radio kao neke sklekove i to, pošto sam ja u treningu. Znači, treniram boks, teretana, ulični sam borac i to volim da se šibam i to. I ja sam tu počeo kao malo radim sklekove i to, jer mi je bilo malo monoto u zatvor, dosadno, kako da kažem, postalo mi dosadno, znaš, kao, svako ima neku svoju priču i to mi je postalo dosadno, sve su mi ispričali i meni kao postaje dosadno. I da ja kao počeo da radim malo sklekove, to malo vežbici, onda od ozgore, znaš kako stoji lik kao su neke gumene metke, ne znam šta je. Kao momak, kao podigni se, kažem zbog čega. Ali kao reće gumene metke, kao, bole te gumene metke, to ostalo. Kao ne paintball gun, ako se sećaš. Znači ja pucaj od tebe. Pa puca bre, pa, ono on mi je pomenuo, rekao je... Po 5 dana ko šlivu kad te uvati, brate. On je rekao tu momak, kao to ne smiješ da radiš. Ono kao, ne znam šta, kao šta ne znaš šta, kao diži se gore, kao. Kažem, okej, okay, u redu je, znaš, nemoj ti meni okej, okay, koji jasno razumem, tako to, kažem, dobro, u redu je, jasno razumem, kao to si sad uradio nikad više, kao, drugi pa će ti leti kao metak. Ja sam dobio tu metak u butinu. Te sam kasnije pitao drugara, to što dečko robija i to, kažem, druže, ja sam radio malo sklekovi, to ono, čisto radi sebe, razumeš, ne da se ja tu nešto kao kurčim, da. Jednostavno radim sklekovi svugde, i kod Dragana Tenka, mog brata, on zna to, da. I kući uvek, razumeš, u tome sam. Rekao, oni Boba Tyson su radili baš one old school vežbe, kamenje, ono, ne, što kaže, pazi, ja
25 godine sam trenirao, znaš, i sam, bio sam dva puta dve zlatne rukavice u Kanadi, kickboks i tako to. Jebi ga, teretana. Oni, Boba Tyson, vidim neki mi se osmeju i to, jer čovjek ima 150 kila i to, ali da ti kažem, on čovjek trči, Smederevo, Bubanj potok, interventno njega zaustavlja, bre, ej, bre, kaže, alo, det, ko, ovi voze kola iza, snimaju ga. Trči autopute. Trči, bre, još stavio ranac sa nekog kamenju, liki pre kamenčine, bre, trči 20-30 kila, a još 150 kila, 200 kila čovjek, i trči, bre, jebote, znaš ti koje kondicije. Ja sam imao prilike samo da kažem. Znači, ludnici. Izvini, bre. Gdje je dečko, gdje sam ja ispričao to, kao sada ovdje, i dečko je rekao, ma kao šta me briga ono što me boli kaj te fore, kao ja ću da radim kao sklakovi to. I utišao je, imali smo šetnju, pola sata ima šetnju kao tamo. I on je počeo kao tu da radi neke sklakove, znači samo se čulo nešto kao pap, ali to se čulo, znaš, da pukne, kao plastika. Tu mu letao metak, neki kao gumeni, nemam pojma kako to. I dečko je počeo da vrišti od bola. Kao ono, znaš, ono druže, kao... Odmah ti poplavi on je počeo kao tu da ga psuje, da ga vređa, taj lik što je radio sklakove. Gde je ovaj dozgore rekao, kaže, to će sada, sada što si to kao rekao i to sad kao vidjet ćeš, kao zapamtit ćeš, nemam pojma i to. Ja sam se ono povukao u stranu, razumeš, gledam, znaš, počelo je frka, a uskoro mi je bilo da izađem i to. Onda šta će mi problem i to. Da. A polika i ne znam baš ono, i da ga znam zašto bi u zatvor, znaš, ostao duže. Tako su njega tukli, da meni nije bilo dobro, druže. To je pucalo, pucalo. Znači, pola sata, 40 minuta, znači, dečko je plako, vrišto od batina. Samo što radi sklakove. To je moglo lepo da se kaže. Ali on je rekao, kao mene boli, kao ja ću da radim. Znači, bio je on tu našto, kao ja i to. Tako da nema igranje. Zatvor, ono, zatvor je težak. Iako si, ono, kako se kaže, cava i te fore, dobit ćeš batine i u ćoše, to je to.